dobrodošli u Natkinu kuhinju. Danas spremamo zapečenu boraniju. Od sastojaka nam je potrebno kilogram boranije, prethodno skuvane. Nije bitno, naša je žuta, vi možete da stavite žutu, zelenu, šarenu, koju god da imate. 3 čena belog luka, sitno seckano, peršuna jedna veza, od začina so, biber, prezle, vrlo malo ulja i kisela pavlaka, mleko. Prvo što ćemo uraditi, stavit ćemo malo u vatrostalnu ulja, a prethodno ćemo da uključimo rernu na 200 stepeni. Evo ovako, ovo treba da raspodelimo, boraniju treba da raspodelimo na, da kažem, jedan sloj, drugi i treći sloj sa koji ćemo da zatvorimo. Idemo ovako, jedan red boranije. Zatim ćemo uzeti kašiku. Idemo sad ovako. Prezle, otprilike 2 supene kašike od gore. Onoliko koliko je potrebno da pospemo. Da lepo prekrijemo sve. Zatim ćemo posoliti. Biber, svugde od gore. Da raspodelimo isto tako luk, beli, gore. Zatim stavljamo peršun. Ono što bih rekla jeste da ja kroz iskustvo i uopšte od roditelja kojih čujem, jeste da deca malo slabije vole boraniju. To je baš velika šteta zato što je boranija izuzetno zdrava mahunarka i možda je zapostavljena od strane dece, a roditelji, verovatno ono kad deca neće da jedu, onda ih i oni retko spremaju. Sad možda je ovo jedan od načina da ih malo zainteresujemo za ovakvo jelo, zato što nije klasično, u smislu nije da spremamo na način da bude čorbasta, ili, na primer, uglavnom je spremimo ili da je čorbasta, ili u rižotu, ili kroz neku salatu, a ovo onako seče se lepo, vidjet ćete kad se završi, znači belog luka sve izručimo i sada stavimo sve peršuna, zato što smo posle samo zatvaramo slojem boranije. Ćemo staviti biber, to nismo, i posipamo opet sa prezlama. Inače, kada budemo stavili da se peče, njoj bukvalno pečemo na 200 stepeni samo dok se jaja ne ispeku, to ćete videti u toku videa, da kažem oko nekih 20 minuta, ne više. Znači, čim se to zapeče, sada trošimo ostatak boranije. To je to. Fino izravnamo. Tako. I od gore ćemo opet malo posoliti. I malo pobiberiti. A sljedeći korak nam je da razlijemo jaja umućeni sa pavlakom i mlekom. Uzimamo jaja. Viljuškicom da izmokimo. Stavljamo 2 kašike pavlake. Mleka malo. To otprilike, da kažem, neke 3-4 supene kašike mleka. Lepo izmukamo. I ovo sada prelivamo na gore. Svugde, ravnomerno. Sad ćemo mi to kašikom da izjednačimo, da preko prebacimo gde nema. Evo ovako. Baš je i svečano,
ako imate neke prijatelje koji dolaze na ručak ili večeru, uz meso, jako lepo. Znači nije čorbasta, nego baš onako fina koja se seče u lepe kocke, to ćete vidjeti kasnije. Kada smo sve rasporedili, lepo stavljamo znači u šporet 180 stepeni do 200, nekih 20 minuta. Servirali smo boraniju, ovako to treba da izgleda, možete da sečete u kocke ili to je stvar vaše volje. Mi smo stavili malo lista peršuna. Moglo bi da se servira još neka pavlaka ili tvrdi sir, salata, kako god. Nadam se da vam se boranija na ovaj način, ovako spremna, jako sviđa i da ćete zapratiti moj YouTube kanal Natkina kuhinja. Prijatno, doviđenja!